Da li su najveći gubitnici nedavnih izbora oni koji ne glasaju za Aleksandra Vučića, ali i ne podržavaju podeljenu i posvađenu opoziciju? Da li je ovde politička promena uopšte moguća, sve dok većinska Srbija uporno bira vođu, a ne demokratiju? Na ova i druga pitanja u fonetovnom serijalu Kvaka 23 odgovara marketinški stručnjak Igor Avžner. U uvodnom prilogu urednice foneta Tamare Skroza o ovim temama govore novinar nedeljnika Radar Stefan Slavković i književnik Gojko Božović. Emisiju Kvaka 23 možete gledati u nedelju u programima 30-ak lokalnih televizija, na portalu kvaka23.rs i na istoimenom YouTube kanalu. Možete i slušati u podcast verziji na portalu fonet.rs i nalozima Foneta na društvenim mrežama Facebook i X. Vidimo se u nedelju.